kapljična infekcija. Do sada se, koliko zna o virusu, da on u aerosolu, znači kapljice koje izbacuje obolela osoba putem kijanja i kašljanja, mogu da na toj udaljenosti i da se rasprše u prostoriji. Znači kapljice su u pitanju, ali one padaju i na stolovi, na predmete, ostaju na svežim predmetima, na čašama, na predmetima koje je upotrebljavalo obolelo lice. Zato je jako bitna i ta i socijalna distanca. Mi sada pričamo o karantinima, već kućnim karantinima za osobe koje su obolele, jer put prenošenja je stvarno lak. Ne možete vi preseći vazduh, odnosno ako imate vakcinu protiv neke bolesti, davat ćete vakcinu pa će dobar broj biti zaštićen. Ovde su mere prevencije kao za sve respiratorne bolesti i molimo, znači, sve koji imaju bilo koju respiratornu bolest da kijaju i kašlju u maramicu, što uopšte nije slučaj u našoj sredini. Mi stvarno imamo tu nekulturu zdravstvenu ili kulturu da se kašlje u ruku bez maramice i da se tom rukom posle rukuje, kaplično se prenese, znači zato se insistira toliko na pranju ruku. Ali i obolela osoba, bilo od koje respiratorne, pa i od ove infekcije, da ostane kod kuće, što je jako teško isto kada je i sezona i epidemija gripa. Mi nemamo ko da radi, naši oboleli od gripa idu na posao, definitivno, bude im malo bolje, onda već idu na posao, što je jako teško, znači, ali u ovoj situaciji kad je u pitanju korona infekcija, mnogo treba pooštriti i pojačati te mere koje su opšte za respiratorne infekcije, za sprečavanje respiratorne, jačati otpornost na kraju, više boraviti na otvorenom. Ono što je dobro, znači da se očekuje porast broja obolelih do kraja marta u svim zemljama i da će u aprilu već prosto polako pojavom, odnosno dolaskom toplog vremena, da se smanjuje broj obolelih i sunčevi zraci od 25 do 27 stepeni ne pogoduju virusu i da uđemo u letnji period, da kažem, toplije vreme i da nam bude cilj da što manji broj ljudi oboli, odnosno da epidemijska kriva nema vrh kao u Italiji, nego da bude razvučena, odnosno da imamo što manji broj obolelih u dužem vremenskom periodu.